Vedi, vai tu. Vidi, ovog nije bilo zadnji put. Nisam vas pogledao pa rekao, vidi, ovaj čovjek, ti se ne sviđa, pa će... Vratio se Šime, što kaže, kako ste? Evo, pomalo. Jeri je kada je tamo. Pomalo. Danas je tako. Vraća pomalo. A neki vremeni se ne vada. Dobro, to pa da. Ovo, da je. Dobar dan. Više komada, više popusta. Vidim, neka čekati. Mora tako. Pa, zato što možemo. Mora tako, mora tako. Dobar dan, evo me. Ovo će napojaviti novi, da će biti danas napisnika. Znaš da u kutu? Znaš da nisam. Tu je 80 i 80. Da, da, ima Valenta, ima jedino Valenta. Što mi daremo što ga našli? Znam što mi je to? I da ima nešto. Vidi. Biraj ljudi, biraj ljudi. Ali nemoj broj. Da. Sam se ja već kupila ovaj. Mi smo uvetili čovječ na neku akciju ovaj. Daj pa. Za 50%.
Gdje si?